Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Milica Marković, a vi pratite novu sezonu emisije u kojoj ću svoje sagovornike pitati gde počinje krug. Živimo u vreme ekspanzije interneta i društvenih mreža. Samim tim i reklamiranje i promovisanje na njima je neizostavno. Moj večerašnji gost je stručnjak za online marketing, administrator je mnogih Facebook stranica koje sigurno znate, ali i drži kurseve upravo na temu online reklamiranja. Pogledajte o kome se radi. Ja sam onako uvek voleo, iskreno se bavim Facebookom, ali prosto lično. Međutim, prvi put kada sam to počeo da radim za šire narodne mase, jeste krenulo u te stranice Nena Doza kreativnosti, a kasnije se prosto raširilo i na neke moje prijatelje, na različite neke klijente koji su želeli te usluge. Nena Doza kreativnosti jeste bila neki moj poligon za prosto vežbanje i da vidim šta to, na šta to ljudi najbolje reaguju, a kasnije se to super isplatilo i prosto sam mogao to znanje da prenesem na klijente koji su iz različitih branši. I kao što ste videli u najavi, moj gost večeras Milan Maglov. Zdravo, dobrodošao u emisiju Gde počinje krug i u televiziju Studentski grad. Bolje vas našao, baš mi je zadovoljstvo. Prvi put sam na ovoj televiziji. Jako volim onako da se družim sa mladim ljudima i uopšte da prezentujem bilo šta studentima, tako da bit će mi zadovoljstvo danas da razgovaram, odnosno večeras. Meni je drago zbog toga i baš mi interesuje tvoje mišljenje o Studentskom gradu, s obzirom da nisi ovde čest gost, kako ti se čini sam Studentski grad i kako ti je ovde kod nas na televiziji, da nas malo pohvališ. Ja živim u Beogradu već godinama i studirao sam ovde, međutim, zaista, evo, kao što sam rekao, kad smo se danas vidjeli, prvi put sam u Studentskom gradu i kao da li je to moguće, s obzirom da je danas bio lep dan, onako jako mi se činilo to zanimljivo, živo, volim tu mladu energiju. Cijela ekipa ovde je prilično i profesionalna i onako entuzijastična, tako da se mi je, što se toga tiče, za sada sjajno. Drago mi, znači nastavit ćemo u tom duhu i ovo druženje u emisiji. Ja imam običaj da pitam goste kako su onako negde duboko u sebi trenutno osjećaju, ako to uopšte nije tajna. Dakle, kako si i kako provodiš ove dane? Ja sam odlično. Super, drago mi. Zapravo, baš sam sinoć pričao s jednom drugaricom i ona me pitala slično pitanje i ja sam rekao: super sam, odlično se osjećam i kao prosto čak čini mi se da to kod nas postalo nekako nešto što nije za pohvaliti se i čini mi se da ljudi nekako se čak ustručavaju da kažu koliko im je trenutno dobro, ali ja nemam neki veliki problem s tim, nekako se čak trudim da razbijem predrasude jer jednostavno više mi je dosta ljudi koji onako pa kao nešto počnu da se prenemažu zapravo kada se postavi to pitanje. Ja sam zadovoljan sa svojim životom, zadovoljan sam današnjim danom, tako da u suštini... Bez ikakvih nekih verovanja, zapravo sujeverija i tako nekih tih verovanja, to ako kažem da će da je dobro, znači da može da prizovne negativno. I imam uverenje ako kažem da je dobro, da će biti još bolje. To je ono, to mi je drago da čujem. To je moje uverenje u suštini, mislim, ali prosto... To ne govorim sa nekom namerom da budem pretenciozan, zapravo da nekom nabijem na nos to što je meni ok trenutno. Prosto naravno da se dese i loši dani, ali evo, na tvoje pitanje danas je super. Drago mi da sam bila potvrdena. I nastavit će tako da se i nastavi. Da, čak i neka mnoga psihološka stanovišta zagovaraju to da govorimo da smo dobro, čak i možda kada nismo, da bismo prizvali tu energiju, tako da nije to hvaljanje, to je samo želja da budemo dobro i da budu svi oko nas dobro. Naravno da ćete biti dok budete gledali razgovor sa mojim dragim gostom. Ti si sve više u medijima i negde si posebno poznat onima koji su na društvenim mrežama često i sa naravno onima koji su sarađivali sa tobom, a tvoje zanimanje se naziva precizno community manager, je li tako? Recimo, da. Mislim, nisi pogrešao što se toga tiče, ali prosto nikako nije to lako ni ubličiti u jednu stvar, s obzirom da se bavim različitim stvarima. Šta znači to da približimo nekome koji je totalno van tih tokova? Da, pa kao community manager neka zanimanja ne mogu da se prevedu baš preterano, ali prosto community manager je osoba koja se bavi predstavljanjem različitih biznisa, usluga, proizvoda i tako dalje na društvenim mrežama. Može šire to da se postavi na internetu, ali prosto kada se govori o to community, više reč o različitim društvenim mrežama kao što su Facebook, Instagram, Twitter i tako dalje, prosto koje su sada sastavni deo našeg života. Dakle, cijela ta postavka komunikacije određenog brenda, određene osobe ili prosto različitih nekih branši se svodi na to da prosto treba da postoji jedna osoba koja će se baviti time i to postaviti na onako
kvalitetan i odgovarajući način. Inače, ja sam godinama bavim marketingom i radio sam zapravo nekako celu priču vezanu za marketing u smislu full servisa. Ali sada sam nekako uže orijentisan, prosto to mi prija, u tome se dobro osjećam i nekako mislim da to dobro radim, zapravo dajem dobre rezultate. Ali s druge strane, sem tog community management dela, ja se bavim edukacijom baš vezano za tu oblast. To ćemo isto pričati. Mislim da će biti već vidimo ovo interesantno mladim ljudima koji će da saznaju šta je to negde iza pozadina sveg tog oglašavanja na internetu, svih nekih caka koje se koriste za reklamiranje, pa i samo promociju. Ali pričali smo malo pre emisije o tome da su tvoji roditelji isto bili na neki način skeptični prema tvom zanimanju, da je teško objasniti starim ljudima, možda više bakama i dekama. Kad bi nas sada oni gledali, kako bi objasnio ukratko šta si ti, čime se baviš? Pa to je jako zanimljivo. Dakle, kao što si rekla, ne samo roditeljima, nego prosto ne samo bakama i dekama, nego i roditeljima zapravo je nekada teško da to poimaju, jer jednostavno u njihovo vrijeme, da se tako izrazim, nije postalo to zanimanje. Nedavno mi je neko rekao kao, ti si izmislio svoje zanimanje. Mislim, da, nije da sam prva osoba koja se time bavila svakako, ali jednostavno zapravo ja to pojašnjavam nekako slojevito. Moja baka ne može baš da shvati šta ja to radim na internetu, ali ja onda to počnem od nivoa kao, bako, da li znaš one reklame koje idu na TV-u ili oni billboardi koje vidiš po gradu, pa kao ja sad to radim nešto slično, ali na internetu, na kompjuteru mogu to ljudi da vide i tako dalje. I onda ona kao, aha, kao, pa ja zarađuješ, ima li para, kao ja kažem ima, kao dobro, onda je okej, ukoliko tu ima kao da ti imaš platu, njima je to okej i ne interesuje ih previše. Moji roditelji sada kad ih drugi pitaju čime se bavimo, oni kažu marketingom. Ja kažem okej, to je okej. Zato prosto ulazak u neku detaljniju priču, jednostavno to sada već postaje ljudima malo i kao nejasno. Sad imamo ljude koji, na primjer, zarađuju od svog Instagram profila, jer su kao prosto praćeni na njemu, da postali su da influenceri i jednostavno mogu zarade od toga. I sad, čak i ako nisu javne ličnosti u tom smislu. Apsolutno. Mislim, na neki način postaju javne ličnosti u tom nekom krugu ljudi koji ih prati, ali prosto tu mora da postoji određena grupa ljudi. Onda zaista, mislim, kada se vi nađete sa grupom ljudi nekih prosto ozbiljnih zanimanja i tako dalje, ljudi koji su završili različite neke fakultete poput medicine i slično, i onda kao, šta ti radiš, kao, pa postavljam nešto na Instagram, mislim. Jako jeste čudno, prosto ispadne i smiješno, ali to su ta neka zanimanja nove generacije 21. veka, 2016. godine, i bit će ih sve više zapravo u budućnosti. Lepo je dok praviš šalu na svoj račun, ali si sam svestan potrebe svog zanimanja, tako da se ovo više šali, te kako je ovo perspektivno zanimanje, možda privučemo neke studente da počnu da razmišljaju o tom, ali svemu ovome prethodilo tvoje studiranje i tvoje obrazovanje, pošto ovo Studentski grad, televizija Studentski grad, pričamo i o tom nekom periodu. Kako si dospeo u sve ovo, šta je bila tvoja prva polazna tačka, koji fakultet, i da li si već tad... Tako je krenuo tek da, da se vratim unazad. Da li tad već si imao dobro, tad nije toliko bio živ internet, ali da li si tada mogla pretpostaviti da ćeš se baviti nekim ovakvim zanimanjem? Pretpostavljam da nisam. Mislim, ja sam iskreno uvek me zanimalo me ekonomije uopšte i te neke ekonomske nauke, i zapravo posle gimnazije onako nisam prosto bio 100% siguran šta bih. Ja sam zapravo krenuo svoj put time što sam krenuo na Beogradsku poslovnu školu. Tamo sam završio 3 godine na državnoj ustanovi, da tako kažem, obrazovnoj. I potom se negde pojavila ta potreba razmišljanja u meni da sam možda mogao više u jednom trenutku. S obzirom sam bio i dobar učenik i tako dalje, student, i ja sam upisao još 2 godine na privatnom fakultetu, tako da to je moje iskustvo nekako malo netipično, ali zapravo sam dobio diplomu diplomiranog ekonomiste iz međunarodnog poslovanja. Na Beogradskoj poslovnoj školi sam studirao marketing i to se nekako uklopilo u jednu cjelinu koja je zapravo iz moje perspektive sada bilo jako dobra. Dobro, znači, da. Meni nekako nikad se nisam pokajao zbog toga i tako dalje. U porodici moja rođena sestra završila fakultet koji je državni i malo više se namučila, da tako kažem, što se toga tiče, a njena polazna tačka nema toliko više prednosti od moje. Tako da, sada prosto bih rekao da nekako nije važno
da li ste na državnoj instituciji, da li ste na privatnoj, već prosto šta to radite i tokom tih studentskih dana. Ali se i koliko gradite svoju ličnost. Jeste, da. Tako da ja prosto kada krenem znači, od te moje visoke škole trogodišnje, znači nešto pandan je zamišljeno, pretpostavljam, kao američki koleđ, ali prosto to nije toliko zaživelo kod nas. Ja sam neko ko imao sjajno iskustvo tamo i u tim studentskim danima sam iskoristio da stičem neka nova iskustva. Mislim da je to jako važno i pre emisije smo pričali o tome nekako prosto da mladi ljudi shvate da kada upišu studije, ukoliko se opredele da idu samo na predavanja i da uče i da eventualno budu i sjajni studenti, ali da se samo ograniče na to, prosto doći u situaciju da završe, da diplomiraju, pa čak i da diplomiraju sa 10.00 i onda da budu onako i dalje na početku tog kruga i da se tek suoča onda sa tim da ne znaju šta dalje. I da prosto njihovo očekivanje da su od Boga dan i da će odmah da im spadne sa neba neka ponuda za posao jednostavno nerealna. Upravo zbog toga i oni studenti koji nisu toliko, da kažem, sjajni studenti u smislu ocena, ali koji su imali različite neke aktivnosti, bili članovi nekih studentskih organizacija, različite nekih drugih organizacija, potom koji su imali neku praksu, radili tokom studije i tako dalje, prosto stekli su neka šira znanja, stekli su svest o organizaciji, kao prosto različitim organizacijama koje postoje na nekim temeljima također prosto šta to znači raditi i šta znači na kraju krajeva i dobiti novac za to. Tako da mislim da su oni mnogo veće prednosti što se toga tiče i ja sam to baš sjajno iskoristio, ja mislim, neskromno to kažem. Dakle, išao sam na praksu, tražio sam sam praksu, pronašao u jednoj najboljih marketinških agencija. Znači, sve se može kad se sami trudimo, bez ikakvih nekih guranja, veze ili slično, možemo sami da obezbedimo sebi dobre neke polazne osnove, jel' tako? Jeste, ja zaista smatram da je predrasuda da sve dolazi preko veze. Znači, ja u svom životu jako, mislim, htio sam da kažem, jako malo sam preko veze, zapravo nisam ništa dobio preko veze, znači ništa mi nije palo. I te veze su verovatno tvoj lični kontakti koji si vremenom stvarao. Upravo tako, apsolutno. Da. Dakle, prosto, jednostavno, morate biti nekako odlučni da sami sebi kreirate život, ajde da kažemo, ili da pronađete posao, tako da ne da čekate da vama neko drugi. Ta akcija je jako važna u smislu prosto neke produktivnosti koje će kasnije doći. Dakle, ja sam u to vrijeme, prosto nije toliko bilo ni agencije koje nešto nude praksu za ljude koji su u marketingu. Slao sam na sve moguće agencije, mailove, zvao ih i tako dalje i dobio priliku da budem u jednoj najboljih na praksi. Potom sam radio tokom studija, odlučio sam da odem u Ameriku 6 mjeseci na studentski program. I pomenuo se sad malo pre bake, deke, roditelji i tako dalje i nekada nam se desi prosto da onda ne mogu ni oni da razumeju najbolje naše ciljeve, očekivanja i slično. Ja sam imao tu neka i protivljenja mojih roditelja u smislu kao šta će ti ovo, zašto takva odluka i slično. Ali nekako kad verujete u to i kad osjećate da to treba da se uradi, onda ja nekako bi svakom rekao da da sve od sebe da to uradi. I već smo sad ovaj, kao studenti vjerovatno dovoljno i odrasli, da sami donosimo svoje odluke, da idemo onako kako nam negde srce ovaj, želi i da slušamo negde svoje ovaj, instinkte i to ka čemu stremimo. Ti si onda došao do toga da radiš u nekim jakim firmama, tako, pre ovog, ili jedna firma bilo u pitanju, pa, ja sam prema zapravo što si postao freelancer, ali tako, radio da, si? Ja sam radio u dve ozbiljne marketničke agencije. Dakle, da. Kako iskustvo to i otkud onda odjednom prelaziš na to da radiš kao freelancer? Što znači biti freelancer? Zašto je to bolja opcija i pozicija nego raditi u nekoj firmi? Čak i ako je jaka firma. Dakle, ja sam prosto sa fakulteta odmah došao u jednu marketičku agenciju i tamo sam počeo da radim, kao što sam rekao, taj full service, radiš apsolutno sve, velike istraživanje tržišta, radio sam sa ozbiljnim klijentima u tom smislu i prosto sam nekako stekao veliko iskustvo. Potom su se desile još neke agencije u kojoj sam radio, zapravo eto, sada ovaj brojim, pa bilo ih je 3. Kao što sam rekao, meni prija taj posao, ja sam ga voleo i dalje mi je zanimljiv, nikad se nisam pokajao što sam se bavio marketingom i u tom smislu. Međutim, onda se nekako desilo taj prosto proboj moj ka društvenim mrežama i da sam počeo malo više da se bavim time, da su neki klijenti primijetili moj neki talent vezan za to i da se prosto desilo to razmišljanje da bih ja mogao da se osamostalim, da ne radim više za agenciju, da prosto mogu da radim sam, samostalno,
a to je negde taj freelance. A to je i rizik, ja mislim, posebno u godinama u kojima si ti kao mlad čovjek. Apsolutno, znate kako, ja sam tada u tom trenutku imao jako lepu platu, moram da priznam, znači, za srpske uslove u agenciji. Otkud onda ta ideja? E, ali to je onda nekada, prosto dođete do te pozicije kad ste i dovoljno sazreli, a i već više vam ne prija da radite za nekoga pod uslovima pod kojim to on traži i sa previše posla, na primjer, i tako dalje. Znači, desite za neko prezasićenje. Jednostavno, ja više nisam mogao da funkcionišem tako jer sam previše radio i tako dalje. I u tom trenutku zaista negde mislim da sam mogao te, na tom mom poslu dobijem i veću platu i sve da sam želeo da ostanem, ali više ništa nije u mojoj glavi moglo da me zaustavi u tom smislu. Jednostavno, znači da su mi dali kao 10.000 eura, ćeš imati mesečno platu. Ja bih rekao, ne, ja odlazim sada pa ću raditi za 400 ako treba. Tako da, ja sam... Zapravo fondacija Divaca, Ana i Vlade Divac je negde bila moja inicijalna kapisla gde sam razgovarao sa njima i nešto su oni imali potrebu za ljudima koji će im pomoći malo vezano za društvene mreže. Ja sam tada već imao jednog klijenta sa kojim sam freelance radio i ja sam odlučio da se osamostalim. I to jeste, kao što si rekla, rizično, jeste malo prosto izlazak iz neke komforne zone i izlazak iz onog što se smatra i podrazumeva kao normalno da radiš od 9 do 5 ili do 9 do 7 i moji roditelji su bili u fazonu, ja bože šta ovaj radi sada, kao imaš sigurnu platu, siguran posao i ti sad hoćeš nešto da se osamostaljuješ. Međutim, prosto nekako kod mene se to desilo da se zaista zapravo isplatilo sve to što sam zamislio, što sam se odvažio i nekada te stvari jednostavno prosto budu nagrađene, valjda. Znači, kad se odvažite, to kada ste u nekoj svojoj komfornoj zoni komfora, kao što se to često naziva, može da vas ograniči u tome da ono, procvetate zapravo. I meni je to donelo taj freelancing, da tako kažem, engleska jeste reč, ali prosto ne znam kako bih kod nas ovde koncipirao kao samostalni posao. Da, dakle, ja sam i prevodnik, kako se slučaju, neko dakle, odlučuje da, na taj korijen. Ja sam imao nekako sreću, mislim opet za to stice okolnosti koje doneo znači meni, ali imao sam tu sreću da prvi klijent koji mi se javio u životu vezano za freelancing, me video nešto na društvenim mrežama, sam ja vodio moju tad popularnu stranicu, i sada, Nena doza kreativnosti. I onda mi on ponudio taj posao. A potom me on preporučio fondaciji Divac, preko fondacije Divac sam dobio sledeće klijente. Znači sada u posljednjih 3-4 godine ja sam dakle sve klijente dobio preko preporuke. Mm-hmm. Tako da to je nekako, jeste srećna okolnost, ali prosto valjda kad radite dobro, to valjda dođe kao neki, kao neka nagrada za to. Znači kod tebe se rizik na neki način isplatio, ako tako mogu da kažem, nije bilo loš potez svakako, a sad ćemo napraviti jednu pauzu pa ćemo da nastavimo dalje. Evo, iz ostašnjeg razgovora smo mogli da shvatimo da si ti osoba koja ne pristaje na to da negde sreću i stabilnost kupuju dobre pozicije u poslu, ne znam, dobra plata, nego očigledno ono što ti voliš da radiš i u čemu uživaš. Tako da si ti upravo, kao što smo rekli, jedan rizičnu situaciju preuzeo i na kraju je to ispalo sve kako treba. Između ostalog, sa dnevnom dozom kreativnosti si probio se, kao što si pomenuo, i onda je sve kasnije nastavilo da se ređe. Dnevna doza kreativnosti je nastala iz nekog tvog, kako bih rekla, možda bunta i otpora prema onome što si trenutno osjećao od svog poslodavca, ali bolje da nam ti ispričaš tu priču, da nam kažeš kako je kasnije ta stranica zaživela i uopšte s kojim ciljem je nastala. Šta je to trebalo da sadrži ona u vreme kada ih je malo bilo takvih? Yes. Pa, to jeste zanimljiva priča koju sam više puta pričao, ali uvek mi je zanimljivo nekako i uvek ljudima koji je čuju, ja mislim da može zapravo da bude inspirativna. Dakle, kada ste prosto u nekoj sredini i kada vam neko kaže da nešto ne možete, onda se najčešće dešavaju dosta dobre stvari, jer želite da pokažete zapravo da možete. I mislim, to je bio u moj slučaj. Dakle, ja sam u agenciji u kojoj sam tada radio, predložio mom direktoru tada da vodim stranicu koja je moja agencija, koja je tada imala jako malo fanova, pa prosto to meni nešto bilo interesantno, jer sam se onako igrao na Facebooku, bilo mi je to nekako zanimljiva sfera. I on je rekao, ma nisi ti za to, kao nemoj. I naravno da to kod srpski inat ili šta god, kako god, balkanski, proradio meni, ja sam u roku 3 sata još na poslu, dakle napravio tada stranicu koja se zove Dnevna doza kreativnosti i tada prva bila dnevna doza nečega, da tako kažem, na internetu, s obzirom da ih sada ima milion. Ali u svakom slučaju, to je bila moja
platforma prosto da vidim kako će ljudi reagovati na ono što ja smatram da je zanimljivo. I to jeste dragoceno iskustvo, jer jednostavno imate mnogo ljudi koji misle da oni imaju taj osjećaj šta je za široke narodne mase, a zapravo uopšte nemaju. I onda sam ja, stavljajući te sadržaje na tu stranicu, jednostavno shvatio da ono što ja vidim kao zanimljivo za šire narodne mase, da zapravo se poklapa sa tim mojim razmišljanjem. I tu su reakcije bile sjajne, ta stranica je jako brzo rasla i prosto došla do nekih 250.000 fanova i tako dalje. U jednom trenutku bila zaista jedna od najpopularnijih stranica u regionu. Tako da... Kako si birao sadržaj koji ćeš plasirati? I jednostavno, da. Šta je ono što je najviše, da kažem, kupovalo lajkova i dobijalo pohvala? Prvo je to bilo upravo to, kao što sam rekao, jednostavno meni se dopada, mislim da bi drugima, pa da vidimo da li će im se dopadati. To su neke stvari koje su, mislim, prosto kreativne, zanimljive, interesantne, onako možda da se povežete sa njima, s druge strane prosto možda vam je neverovatno i tako dalje, te do it yourself varijante također, znači koje možda možete da uradite sami, tako da sve su to neki parametri koji su ulazili negde meni da su okej za tu stranicu. A prosto kasnije, kao što sam rekao, to je neko prepoznao i poželao da se ja bavim i njihovim biznisima. Potpuno je drugačije voditi stranicu kao što je Dnevna doza kreativnosti, gde imate mnogo veću slobodu i mnogo više sadržaja nekih interesantnih koji ćete predstaviti, koji ljudima su zanimljivi. S druge strane, kada vodite stranicu nekog biznisa, kako prosto morate nekako to da prilagodite komunikaciju. A treba da uđeš negde i u verovatno suštinu te firme, zapravo ono čemu se ona bavi, ni to puko, kačenje slika, verovatno je to dosta informisanje. Znači, prosto to se svodi na to da ja kao community manager sada, ako se vraćamo na tu poziciju, razgovaram sa ljudima iz te firme, prosto razgovaram o njihovim ciljevima, upoznam se sa njihovim radom, prosto postajem na neki način deo njihove male ili veće zajednice u tom smislu. Onda to plasiram upakovano onako kako ja iz iskustva mislim da bi bilo prijemčivo ljudima. Dakle, to prijemčivo može da bude prikazano u humorističnom smislu, u potpuno profesionalnom smislu, u nekom onako nonchalantnijem smislu, znači gde smo informativni, ali pomalo zanimljivi i tako dalje. Prosto zavisi od različitih biznisa na koji način se mi nekako obraćamo ljudima. Ako je stranica za slatkiše, prosto mi ćemo onda biti malo razdraganiji, pozdravit ćemo ljude sa "Ćao drugari, danas vam predstavljamo to i to" i slično. Prosto se kreira neka atmosfera na toj stranici jednostavno. Ukoliko smo im potpuno profesionalna, obrazovna ustava i tako dalje, bit ćemo informativni, bit ćemo profesionalni, a prosto postavit ćemo to tako. Treba znati, znači, razne jezike s kojima prilaziš pa kao što ljudima, odnosno ciljnoj grupi. Upravo tako. Kao što i mi sada, ja sam mogao da dođem u trenerci, mogao sam da dođem u, ne znam, odelu, tako dalje, i samim tim bi prvi utisak bio drugačiji o meni, znači, te postavke prve. Tako da, što se tiče biznisa, prosto to jeste drugačije. Nekako ljudi često nisu sigurni kada kažeš to, kao baviš se Facebooka i tako dalje, pa kao, nedavno mi je jedna osoba rekla kao, pa ti kao da učeš ljude da dišu, kao učeš nešto na Facebooku. Ali jednostavno to nije sada više poenta da ti možeš da staviš svoju sliku svoje mačke ili nešto slično na svoj Facebook profil. Nego je to prosto vođenje jednog biznisa i predstavljanje javnosti. I ne samo biznisa, posebno je to jako bitno da upoznaš, na primjer, kad se radi o osobi, ja sam razvio sa nekim poznatim ličnostima, gde ono što sad kao razbija malo tu neka, famu, daj, razbijam malo tu malo famu što se toga tiče, ali jednostavno za mnoge poznate ličnosti uopšte oni ne pišu to na društvenim mrežama, znači da, niti da, oni vode da, to svoje stranice, imaju jako mnogo posla i prosto ja se obraćam ljudima u njihovo ime. Bilo to da li je to pevačica, da li je to... A da li oni imaju utjecaj ba na to što će da piše? Imaju. Jel nekad kažu, znači, napiši mi dve tačke, to i to, imaju. Ili to tako ne izgleda? Pa imaju u tom smislu, ali tu je još mnogo važnije da upoznaš. Ja sam, na primjer, imam iskustva gde radim sa određenom javnom ličnošću i onda nakon nekog vremena ona mi se javi i kaže, jao, pa ovo koda sam stano ja napisala, potpuno si ušao kao u moj sklop i tako dalje. Tako da,
prosto to predstavljanje, plasiranje nekih informacija, fotografija, misli i tako dalje, jednostavno mora da bude malo uklopljeno u sklop te ličnosti, a ne mene kao Maglu Milana, jer bi onda svi bili isti otprilike, mislim, što se toga tiče. Tako da ima to sve svoje nekako dinamiku, interesantno. I zanimljivo je, moram priznati. Jeste mene. Već sad mnoge ove stvari zanimaju koje se tu kriju. Danas je očigledno, mislim, prosto moranje biti na internetu, ako si javna ličnost posebno. Upravo si nam rekao neke tajne, svega toga. Koliko je danas lako ili teško postati popularan na internetu i da li je to merilo zaista nekog uspeha? Znači, da li se time lakše dolazi do potrošača, ukoliko je u pitanju neka firma, proizvodnja, do publike, ako je to neka javna ličnost? Koliko je merilo to koliko lajkova imamo, pratilaca i da li su to stvarno realne slike ono što mi vidimo tamo, u većini slučajeva? Pa kada govorimo o broju fanova, realno sam uticaj ne mora da znači da je vezano za broj fanova. Dakle, prosto postoje, na primjer, stranice koje su i uopšte koje nisu interesantne oglašivačima nešto, dakle, u smislu zarade. Dakle, imamo stranice koje su jako popularne i smejemo se svi i tako dalje, ali jednostavno nijedan oglašivač neće se veže za takvu vrstu stranice, jer prosto to ne ide uz njihov brand i slično, iako je tu mnogo ljudi koje prate. S druge strane, kada imamo poznatu ličnost ili neki brand, ukoliko vidimo neki veliki broj fanova koji ih prate, ok, to znači prosto da su oni skrenuli neko interesovanje za njih. Ali sada, ako pričamo sad malo dublje o tom nekom algoritmu na Facebooku i slično, onda prosto taj broj fanova više ne znači da su oni značajni u smislu kad nešto objave da će to vidjeti toliko ljudi, jer možemo da imamo 100.000 fanova i nešto da postavimo i da to vidi 600 ljudi, jer je jednostavno interakcija, engagement sa tim ljudima nije veliki. Međutim... Kako se interakcija postiže? Pa da, upravo to. Dakle, prosto postoje onda stranice koje imaju i manji broj fanova, a jednostavno vi vidite da imate prosto veliki broj lajkova na te objave, veliki broj komentara i tu neku interakciju sa tom osobom ili sa tim brendom. Dakle, prosto interakcija se postiže nekim kontinuitetom interesantnih sadržaja. Ali kad kažem interesantnih, prosto imamo različite firme koje ne mogu da kreiraju sad interesantna sadržaja. Ako ja prodajem cigle, mislim, šta da radimo, ono, nemam toliko interesantno nešto. Nekada ni ne očekujemo da tu konstantno ima neka rasprava i da tu ima konstantno neka konstruktivna konverzacija u smislu komentara i tako dalje. Ali, posebno kod javnih ličnosti i tako dalje, sam njihov odnos prema fanovima, da tako kažem, prosto u nekom dužem vremenskom periodu doprinosi tome da ljudi onda imaju potrebu da lajkuju, da podrže to i tako dalje. Ili, s druge strane, imamo neke brendove koje jednostavno volimo detinjstva i nešto slično, da se pojavi neka fotografija koja je simpatična o njima i tako dalje, koju mi želimo da nagradimo tim lajkom, komentarom ili nečem sličnim. Tako da, prosto, tu je sada dosta je bitan taj kontinuitet. Ne možemo se odjednom pojaviti ili kao pa sad očekivati ogroman interakciju ili s druge strane, već smo dugo tu, ali nismo to volili na pravi način, a onda bismo se odjednom setili pa sad će svi da nas nagradi. Napravimo neki boom, da. Upravo tu je negde bitno da to gradimo odnos sa ljudima na društvenim mrežama. Ti si mnoge stranice bukvalno od nule, jel da, napravio, to su neke jake firme, ne znam da li želiš da pominješ, ali to su mnogi poznati brendovi, jel tako? Pa, ja ne bih sad toliko nešto pominjao, u suštini, ali radio sam zaista sa različitima. Ja ne mislim, naravno, kad sam radio u marketinškim agencijama, zaista sam radio sa velikim brendovima ozbiljne kampanje. Kada su u pitanju društvene mreže, ja nekako, moje cilj nije bio da radim sa previše velikim brendovima, zato što su, jednostavno, meni, usudit ću se reći nekako, htio sam da kažem neinspirativne, ali zavise zapravo od brenda, ali komplikovani za saradnju u tom smislu, jer jednostavno prosto postoje različite neke procedure koje meni ne odgovaraju trenutno kao freelanceru. Tako da je meni najveće uživanje trenutno da radim sa manjim i većim preduzećima i sa nekim javnim ličnostima. Kad smo kod manjih preduzeća, moram to da ovo isto dodam. Mnogi misle da ako imaju manju firmu, nema potrebe, imaju već svoj krug potrošača ili već korisnika, zavisi kakva je firma u pitanju, ali to nije istina. Da li je danas sve jedno, da li ste malo preduzeće, veliko, da li ste neka manja agencija ili veća, da je internet negde prozor u svet i kontakt sa daljim klijentima, ili tako? Da, bih rekao da manje preduzeća preimaju prosto odjek brži, dakle, u smislu neke interakcije sa ljudima, u smislu da to kada ih neko dođe do njih ili da ih nazovu. Pa, znate šta, vi ako ste malo preduzeće, jednostavno...
i nešto stavite kao neku reklamu nekog vašeg proizvoda, prećete vidjeti zapravo tu reakciju ljudi ili da će neko doći da je rekao da vas je video na Facebooku ili nešto slično. Nego ukoliko to neki ogroman brand koji ima različite neke delove kampanje, da i to se očekuje, već i ljudi znaju za njega i doći će na raf u prodavnicu, već prepoznaju to i tako dalje. Tako da mi imamo sada različite neke kafeterije, imamo frizerske salone, imamo nešto slično, jednostavno i tako dalje. Oni imaju neki krug svojih ljudi, kada se potrude malo oko reklamiranja na Facebooku, oni vrlo brzo vide rezultate. Uh-huh. Mi imamo sada, napravimo ogrlicu, predstavimo je na Facebooku, mi ukoliko uložimo 3, 4, 5 eura, 10 eura, već vidimo tog dana da li nas neko zvao i da li je interesantna ta ogrlica njemu. U tom smislu sam mislio da pre vide rezultat same te kampanje. Ako imamo neki brand koji je ogroman, mislim, nećemo odmah shvatiti da li je to od Facebooka, da li je to prosto od različitih videa. Posledno neki lokalni uticaj, ako se u našem kraju nešto otvorilo, svi ćemo iz tog kraja da se angažujemo, da podržimo verovatno taj lokal i da negde širimo onda dalje tu priču. Da, da, da. Ali to sad već borba, prosto je nametanja. Pre smo imali situaciju, vi ste u maloj sredini, otvorite prodavnicu negde u centru grada gde je šetališna zona i svako vas vidi, jednostavno svi tu šetaju nešto, mislim, i svako vas vidi. Sada jednostavno smo u velikim gradovima i tako dalje, mnogo veća konkurencija i vi jednostavno ne možete se nametnete na taj način, ali prosto onda dolazite ljudima u ruku, da tako kažem, odnosno u telefon ili njihov računar i to prosto se namećete na taj način. Moramo pričati malo o privatnim profilima, to je interesantno. Ja sam sa drugaricama skoro isto pričala o tome koliko treba da negde da sredimo svoj privatni profil kako bi naši poslodavci nas shvatili ozbiljnije ili kako već želimo da nas shvate. Međutim, nije svako i nije bilo isto zanimanje, pa smo razmišljali da li možda moja, koja je javno, treba da bude javni i transparentni profil, neko ako radi u nekoj ozbiljnoj firmi ekonomskoj, da li je to druga priča. Da li možda nam kažeš neko pravilo za to? I da li moramo da budemo na neki način interesantni za našeg poslodavca i da li je zaista istina da nas oni ocenjuju na osnovu privatnog, recimo, Facebook profila? Pa, sada imamo zaista kompanije koje imaju posebno, koje imaju HR odeljenje i tako dalje, koje jednostavno za neke pozicije zaista proveravaju nas na internetu. To može da se uradi na jednostavan način, dakle, posebno koliko su nam otvoreni profili, da oni prosto zaviraju naš život i da vide koliko se mi kompromitujemo na neki način ili prosto koliko, kako se predstavljamo u tom privatnom životu. Naravno, postaje malo i opterećenje u tom smislu i ja baš sad intenzivno razmišljam o tome, jer nekako vi možete apsolutno da budete profesionalni u svom poslu i tako dalje, a s druge strane da se zezate i da stavite nešto na Facebooku koja je vesela osoba, koja voli da se druži, koja može da se i napija, da sutradan bude jako profesionalno, u tom smislu. I ja onda također imam, prosto sada, s obzirom da me sve više ljudi prati i tako dalje, jednostavno ograničenje gde postanete onda ukalupljeni u jednu vrstu objava i čim malo izađete iz toga, ljudi krenu ili da vas kritikuju ili nešto slično u tom smislu. Tako da nekako ljudi vas stave u svoj kalup u glavi šta ste vi. Mm-hmm. I sada ako sam ja kao onaj što šeruje zeke koje jedu maline ili kao pomalo neku mudru misl ili nešto slično. Onda ste vi mnogo dobar čovjek, da, fin, ja sam dobar sad i fin čovjek. Ako bih nešto uradio što nije njima sad da se slaže sa tim mojim viđenjem mene, odnosno njihovim viđenjem mene, onda prosto oni već odmah reaguju. Znači, pišu mi kao, ja nisam mislio da si ti takav i slično. Mislim, što meni sada postaje, na primjer, opterećenje. Ali dobro, ja sam sada već bavim se takvim poslom da mi nije toliko sada važno. Imao sam moju, na primjer, drugaricu koja je radila od ministarstava i jednostavno ona u jednom trenutku shvatila da ona ne može više da stavlja šta god želi. Posledno da li je to bilo uticaj kolega ili nekog nadređenog? Pa imali smo neke afere, na primjer, u medijima. Ili je to bilo njen lični izbor? Pa njen lični izbor, ali uslovljen time da su, na primjer, neke afere postojale, znači, u medijima koje su neke ljude razotkrili u tom smislu njihov privatni život sa društvenih mreža i ona je shvatila da jednostavno ne želi da dođe u tu situaciju i prosto onda je nekako pobrisala pola fotografije i tako dalje, nerado je to uradila, zatvorila svoje profile i slično, ali mislim sad to sve zavisi u suštini, prosto naravno ćete u životu napraviti neki balans daje u tom smislu, odnosno šta vam je zapravo prioritet. U tom smislu, ako vam je prioritet da vam je karijera, da vas kolege vide drugačije, nešto slično, možda ćete to malo drugačije oblikovati i tako dalje. Znači, koliko dobrih stvari imaju društvene mreže, toliko ima onih loših koje nas ograničavaju, koje nas stavljaju negdje neke kalupe. Pa dobro, čak to nije najgora stvar. To neko digitalno nasilje koje je mnogo loše, znači u tom smislu različite neke hejteri
tako dalje, koji jeste zaista nekako tema koja možda i nije neophodno da danas pričamo o tome, ali tema kojom treba da se bavim. Jeste, apsolutno, i nekako ljudi na internetu su jesu izloženi nekim lošim stvarima. E, upravo zato dolazi do toga da ljudi stvaraju lažne profile. Kad kažem lažne, mislim lažan život i lažna slika svog života, ne mislim da se popisuju pod tuđim imenom. I mnoga naša deca gledaju to, posebno ako su mlađi, ako su u tom nekom pubertetu, gledaju neke ljude koji mnogo dobro žive, mnogo lepo žive, imaju para za sve, svuda putuju. Često i upoznamo neke ljude pa shvatimo pa nije to tako kao što je na Instagramu ili na Facebooku. Yes. Kako da utešimo ljude u startu i da ih negde spremimo na to da će mnogo se susretati sa lažim profilima, sa lažim slikama u životu, na kraju krajeva da to i ne treba da gledamo, nego da vodimo svoj život. Da. Pa zaista društvene mreže, uopšte profili na Facebooku, Instagramu mogu da budu velika šarena laža. Meni je, na primjer, u životu jako značilo što sam te neke moje idole, da ih tako nazovem, ili neke ljudi kojima sam se divio, dobio priliku da upoznam. Mm-hmm. I zaista ta demistifikacija tih ljudi je fenomenalna stvar, jer vi shvatite da su oni prosto normalni ljudi, da nisu uopšte možda toliko veliki koliko ste vi mislili, da pa čak saznate da ste možda vi kompetentni, zanimljivi, šta god, bolji od njih u tom smislu. Ne sada kao ja sam bolji od njega, nešto se tu tripujem oko toga. Ali prosto shvatite da jednostavno ste idealizovali te osobe bez ikakve potrebe i prosto se tada osjećate malo bolje jer vezano za sebe. Mm-hmm. I to je negde sada jako bitno isto također kada posmatrate upravo i društvene mreže, jer kao što si rekla, jednostavno postoji sada gomila devojaka ili momaka, ali mislim da se to ipak malo više odnosi na devojke koje svoj život predstavljaju onako kakav uopšte nije. I onda, s druge strane, neke druge osobe to prate i kao pate, žele takav život i tako dalje. Sad, moja sreća isto također što sam imao priliku da upoznam veliki broj tih koji su nešto popularni na društvenim mrežama, a zapravo njihov privatan život je čak gori od tih nekih ljudi, običnih, tako kažem, koji onako gledaju to sve. I prosto u tom smislu mislim da je jako značajno da negde ljudi ne podcenjuju svoj život, ne podcenjuju sebe, nego jednostavno da idealizuju te ljude i da im oni ne budu nešto kao neki parametar kako treba. Ja čak i ne govorim o onima koji imaju parametar i koji svesno, imamo decu koje svesno žele da budu kao neke što svakako nije dobro. Govorim i onima koji su totalno na izgled ravnodušni, ali primaju podsvesno sve te informacije, pitaju se zašto neko može ovo ili ono, ja ne mogu, čak i ako nije taj tip. Tako je, negde podsvesno ulazite u celu tu mašinu i onda negde ste deo toga, hteli ne hteli, a mnogi, nažalost, imamo te društvene mreže, koliko su dobre, toliko imaju i ove negativne strane, pa treba da prosto poznamo. Dobro, to je sada, dakle, ja sam prosto nekako pokušao da filtriram to u svojoj glavi i jednostavno da shvatim upravo te loše strane, dobre strane i da nekako pokušam da izvučem najbolje iz toga. Evo, nedavno sam imao situaciju da pričam sa jednom devojkom koja je onako intelektualka prosto i tako dalje, koja nema Facebook, nema Instagram, nema WhatsApp, nema Viber, znači ništa. I onda sam prosto, meni to bilo interesantno. Ja uopšte ne mislim da je ona kao freak neki što nema, što se toga tiče, dakle, iako sam ja potpuno u tome. U razgovoru sa njom nekako ona me pitala neke stvari vezane za to kao zašto se to radi ili tako dalje ili slično. Mislim, ja sam uspeo da u životu izvučem samo pozitivne strane toga. Naravno da nekada ume da vas onako pogledate kao ja iznervirala se neka negativna komentar ili nešto slično, ali moje otvaranje ka širem broju ljudi donelo mi je novo poznanstvo, nove mogućnosti za saradnju, nova neka saznanja, nova saznanja o sebi uopšte. Tako da, prosto, ukoliko se ograničimo na to, nekako i pokušamo da izvučemo te najbolje strane, ja mislim da društvene mreže zaista mogu da nam pomognu i u tom smislu mogu da nam pomognu da ne pronađemo posao, da se povežemo sa nekim ljudima, da pa na kraju krajeva, znači sad su sve veći slučajevi da jednostavno upoznate čoveka ili ženu svog života preko interneta. Mislim, to nije nešto što je sada strano ljudima. Ja sam apsolutno pristalica društvenih mreža, tačnije Facebooka. Zapravo moram da ga izuzmem, da ga odvojim. To je ono što i meni treba i što koristim, zašto se apsolutno slažem sa tobom i za posao i za mnoge druge stvari, razne neke informacije koje dobijamo. Instagram imam jer
eto, tako trebalo da bude, ali nisam previše aktivna, ostale društvene mreže nemam, ali sam apsolutno za to da ako nekome treba i ako nekome korisno, podržavam. Samo sve što je pretjerano smatram da, jeste, mislim, da nije kao dobro, sve u zato životu, moramo pričati mislim. I o manama kao koje donosi. Kao sve u životu, jednostavno sa čim pretjeramo, jednostavno na kraju se ispostavi da nije baš dobro. Da. Ali, kad si pomenula Instagram, to jeste društvena mreža koja trenutno sada. Interesno, zato sam i napravila vertiru, da me interesuje me šta je zapravo, meni je Facebook omiljen, a šta je po nekoj statistikama, šta je najpopularnija mreža? Koja? Facebook je kralj društvenih mreža. Aha. Dakle, prosto i u celom regionu i u svijetu, može se reći, i kod nas. I mi smo zapravo vrlo aktivni korisnici Facebooka, dakle kao nacija, da tako kažem. Međutim, prosto društvena mreža koja se onako izdvaja u posljednje vrijeme i sve više raste jeste Instagram. Imamo mi tu različite neke društvene mreže koje ponekad zabljesnu, da tako kažem. Pa sad Snapchat je u jednom trenutku, mislim, i dalje sad tu aktualan, ali Instagram je sada pokupio njihove neke funkcije koje su potpuno iskopirane, tako da s obzirom da je mnogo popularniji nekako Snapchat tada u tom smislu je zaustavljen taj njegov rast. Twitter je tu negde, ali ja zaista u poslovnom smislu ga uopšte ne preporučujem. Čitala sam to inače i tvoje izjave o Twitteru, da nisi toliko veliki zagovornik Twittera, ali u medijima se mnogo priča pa i mnoge tweetove, rečenice preuzimamo od poznatih ličnosti, od uticajnih političara do glumaca, pevača da. Sa Twittera. Pa, da to bez toga ne možemo. Da, u jednom trenutku se kod nas desilo da jednostavno onako prilično ta zajednica Twitter postala glasna, da tako kažem. Ali ne i brojčano velika. Da, upravo tako. Dakle, glasna grupa ljudi, znate, sami možda bude prilično da skrene pažnju na sebe, yes. Bilo gdje da smo na nekom koncertu, pa da oni počnu nešto da privuku pažnju, oni mogu to da urade. Dakle, mi smo imali različite neke tweet-upove i slično i tako dalje, ali jednostavno imam tu sreću da sa klijente mogu da različite stvari testiram. Ja nisam video nikakve beneficije Twittera. Naravno da neko može da kaže u tom smislu, pa dobro, možda nisi dobro radio, mislim, ali ja zaista sam dao sve od sebe u tom smislu i prosto sam shvatio da je potpuno okej reći klijentu da uopšte ne mora da ima Twitter. Međutim, kao što sam rekao, u jednom trenutku jeste se desio taj rast popularnosti, ali ja mislim da posebno sada, jednostavno, Twitter po meni... Ne bih volio da se izrazim grubo, da kažem da je nebitan, apsolutno ne mislim to. Ima tamo sjajnih ljudi, ima ljudi koji su jednostavno opušteni tamo, mogu da kažu toj formi, apsolutno da budu pametni i tako dalje. Više je prilagođen za javne ličnosti i prosto mislim da ne može da bude pandan trenutno Facebooku i Instagramu u smislu popularnosti. Kad smo kod tih svih nekih caka samopromocije, govorim sad znači, o nekom privatnom profilu, pa dobro i o tome, verovatno to znaš i kada vodiš profile nekih firmi ili ličnosti, koji su ono neke parametri, tipa vreme kad treba da se izbaci fotografija, koja lokacija je dobra, da li to isto koriste ti ljudi koji negde prave od svog života nešto wow, tako što slikaju na dobrim mestima, s dobrom pozadinom, u dobro vreme kače sliku. Šta je to što mi ne znamo u stvari? Svi ti ljudi koji su popularni, jednostavno vidite njihove fotografije, se on tako izgleda savršeno, uopšte niste svesni da ta fotografija nastala nakon 20 minuta pokušavanja da napravimo pravu fotografiju. A piše spontano, jel da? Da, kao naravno spontano. Dakle, da prosto to traženje odgovarajućeg svetla, traženje dakle, odgovarajuće poze, milion selfije i tako dalje. Mislim, jedna od najpoznatijih ličnosti na društvenim mrežama je Kim Kardashian, ona to čak ne krije. Ona kaže, za ovu fotografiju trebalo mi je 3 sata i 312 fotografija. Ja sam čula skoro, ja sam bila iznenađena da Kim Kardashian ne slika čak ni svojim rukama selfie. Nego je selfie sa sve reflektorima, osvjetljenjem, slikaju druge ljude. Pa dobro, sad to možda malo i pretjeriva, ja nisam sigurna. Ja totalno nisam u toku s tim, meni je sve to jako apsurdno. Ona čak napravila i knjigu selfie, kao nešto, da. Mislim, knjiga njenih selfija. Tako da ona, to je sada, mislim, bukvalno biznis za nju. Ali kada je u pitanju prosto sve te fotografije koje nastaju jednostavno kod tih ljudi koji su malo popularniji, jednostavno dođete u situaciju da vi kao pokušate nešto slikati, ono kao, nismo nešto tako dobro. Ali sad tu postoje male cake u smislu mnogo bolje fotografije ispadne kada je dan i kada je lepo svetlo. Malo samo poimanje nekih pojmova vezano za fotografiju, u smislu da ne slikate nešto koje sunce već znači ide nasuprot, tako kažem, vaše kamere i slično, tih nekih stvari vezano za poze, vezano slično. Mislim, evo, ja sam sada eksperimentisao posljednje 3 mjeseca baš vezano za Instagram. Jednostavno, ja sam na Facebooku onako bio jako aktivan, volim to društvenu mrežu već dugo, ali s obzirom da se bavim edukacijom i na Instagramu, jednostavno sam htio malo, prosto, kao što se kaže, ono, ja verujem u to, jednostavno pokaži na svom primjeru. I ja sam imao nekoliko godina Instagram profil koji tako imao 1800
400 followera i u jednom trenutku sam odlučio da se pozabavim njime. Dakle, uveo sam neka pravila, bukvalno ponašanje i to je jednostavno nešto što kao skoro svako može da uradi ukoliko želi da postigne sad neke stvari koje sam ja postigao. Dakle, ja sam za neka 3 meseca dobio, sad imam 11.000 i nešto followera, dakle skoro pa 10.000 followera sam dobio novih, ali su to bila pravila tipa 2 fotografije dnevno moraju da budu, znači kontinuitet mora. Ne, ja sam mislila da 2 fotografije dnevno puno. Ne. Ljudi vole da te ima, čak kad te nema, dobro. Oni kao pogledaju kao ko je ovaj, kao što ga pratim, kao on ništa ne objavljuje. Ja, mene sramota kad 3 nedeljno objavim. Ne. Ja sam totalno, onda nisam osoba za društvene mreže, moram se uozbiljim. Moram se uozbiljiš. Dakle, e sada, narod je lakše atraktivnim nekim ljudima. Da. Dakle, prosto atraktivni ljudi koji su i fotogenični, njima je mnogo lakše. Ali ja sam se tu morao potruditi u tom smislu, znači zapravo ne smatram nešto u tom smislu da spadam u tu grupu. Dakle, prosto mogu i oni koji nisu baš nešto, ne znam, six packs da imaju, ne znam šta, nego jednostavno da, dakle, prosto da te fotografije, malo sam vodio računa o fotografijama, malo sam pravio te neki kolaž u smislu malo ima mene, malo ima nečeg drugog, sad da li su to neka, da li je to neki aranžman na stolu, mene nešto slično. Mene užasno zamaraju devojke koje svaki dan kače svoje lice. Ko stalno kače jedno te isto, to je da, malo previše. Ali, dobro, briga ljude isto i za tebe, treba tebe da bude na dobro, profilu. Ja kažem tako ponekad, da se pravi neki kolaž, zapravo, to je kao neki kolaž zapravo vašeg života, ali koji razumeva i da se vidite i vi, da se vidi ono što vi vidite. Tako da ljudi žele prosto da... Znaju šta, kako vaš jedan dan izgleda, da, šta je ono što mislim, se dešava oko vas. Mislim, posebno što imamo Insta story, dakle, koji nam ono omogućava da se snimamo po ceo dan i pravimo reality od svog života i sad je negde i meni eksperiment i to. Ali u svakom slučaju, tako da, prosto usta neka pravila, kad si me pitala to, kad se stavlja, na primjer, možete da stavljate, ako stavljate 2 fotografije, onda jednu stavljate oko 1 popodne, a drugu stavljate oko 8 na predveče. Ali te popodnevne fotografije malo bolje prolaze, na primjer. Na Instagramu nemamo ono da je vikendom lošije ili nešto slično, znači čak je... Od čega to zavisi? Kako to, recimo, zbog čega kad svi imamo telefonu Instagram i Facebook, zbog čega se ove slike više vide na Instagramu i nema tih pravila nedelja, vikend, subota, satnice? Ako mi svakog dana stavljamo u isto vreme i sad pogledamo, jedna nam ima 15 lajkova, druga nam ima 300 lajkova, prosto slika nije slika loša. Interesantna. Da. Mislim, nije niko kriv, jednostavno niste interesantni. Vi sad vidite šta prolazi, šta ne. Jednostavno, ako stalno se vi tripujete. E, to je ono sada poimanje šta je ljudima interesantno. Jednostavno, vi konstantno mislite da to je interesantno, ali pokazujem lajkove da nije. Stavite nešto drugo, ljudi vole da lajkuju. Dakle, prosto onda sad, ako su vam bitni lajkovi, vi možete da se posvetite tome. E, sada tu padate malo u zamku. Jednostavno, svi ljudi koji malo više se posvete društvenim mrežama padaju u tu neku zamku lajkova. Jednostavno, postanete malo opsednuti. Koliko smo mi robovi tih lajkova? I postajemo pomalo robovi. Koliko znači, je ja sam koji se bavim time, jednostavno nekada uhvatim sebe kao čemu ošte gledaš, kao koliko lajkova ima. Ne je razumljivo u poslu kada ti je bitno zbog uspeha firme ili ličnosti koju radiš, ali u smislu privatnog profila, zbog čega smo robovi lajkova? Postajemo malo opsednuti, jednostavno prosto time da reakcija drugih ljudi nama nameće da li je to dobro ili nije. I da li smo mi dobri da. Ili loši. A to prosto ne bi naravno trebalo da bude slučaj, jer jednostavno prosto trebalo bi da se osjećamo ako smo mi srećni što nešto radimo, ako smo srećni sa našim izražajem kreativnosti, pa to lajko 300 ljudi, odnosno imamo 300 prijatelja na društvenoj mreži ili 100 ili 1000. Prosto ne bi trebalo to da bude naš parametar zadovoljstva tog dana ili sreće. Mm-hmm. Ali nažalost, čini mi se, neki ljudi čak skidaju fotografije koje nisu dobro prošle u tom smislu, lajkova i tako dalje. To sad već je malo opterećenost koja je druga krajnost, naravno, prosto. I onaj deo lošiji od društvenim mrežama. Ali nekako taj drugi deo gde prosto vi napravite super neku interakciju, pokažete nešto, pa to vidi neki vaš prijatelj koji živi u inostranstvu i nekako se osjeća prisnijim sa vama u tom trenutku jer je to mogao da vidi, ne gubite kontakt sa nekim ljudima, kad sednete prosto sa nekim i dalje imate osjećaj da znate o njegovom životu jer ste nekako vidjeli neke stvari. To su lepe strane. I tako da je to jeste meni lepo, mislim, ne samo meni. Ja se s tim slažem. Da. A za sve ovo čemu mi pričamo, postoji kurs, jel tako? Ko želi da čuje malo onako dublje ovu priču, ti se baviš usavršavanjem, tačnije edukacijom da kažem, ljudi da. O ovim temama, online marketingu. Šta mogu da saznaju i šta je ono što ti nudiš kao jedan predavač? Zapravo, šta je ono što je potrebno da ljudi saznaju i bi se bavili poslom kojim se ti baviš? Pa, sve moje iskustvo, ja sam onako
taložio, da tako kažem, prosto i koristio svoje klijente. Onda u jednom trenutku sam shvatio da mnogi ljudi, jednostavno, odnosno moji prijatelji, sa tim nekim mojim savjetima zapravo postižu neke rezultate i jednostavno to što ja znam njima je strano i jednostavno znači im da poboljšaju svoje performanse na društvenim mrežama. I ja sam onda rešio da napravim kurs koji će se baviti time da ljudi prosto mogu da dođu i da jedan dan od mene čuju sve ono što sam ja naučio i što sam onako sklopio jednu celinu, da čuju te sve neke cake, da čuju moje tehnike kako radim, da prosto obradimo taj deo koji se tiče oglašavanja na internetu, kako da uložite budžet za da dobijete najveće rezultate iz toga i tako dalje. I onda, znate kako, dođete, napravite takav kurs, počnete da ga oglašavate i možete da doživite ono debakla, možete da doživite zapravo da ljudima to bude interesantno i da dođu. Moja sreća je da je, da je to prosto, da, opet je to nekako rizik, da. I onda sam ja u Beogradu počeo time da se bavim i prosto to je donosilo lepe rezultate, ljudi su dolazili kod mene na kurs. E sada to je meni bilo značajno, taj neki feedback od njih, jer prosto vi kada nešto nekom izreklamirate, to može da bude i proizvod koji je onako šarana laža, u stvari nema neki kvalitet, ali ako ga dobro izreklamirate, ljudi će dolaziti. Meni nije bio to cilj, prosto bio mi je cilj da zaista nauče nešto te ljude i ispostavilo se da oni zaista daju dobar rezultat prosto kasnije od tog što su naučili. Tako da sam ja nastavio to da držim u Beogradu, potom u gradovima Srbije, e onda dolazimo do opet kao, sad kao završamo taj sad negdje krug, dolazimo do ovog momenta kad sam odlučio kao, pa dobro, a da se usudim ja ipak da idem na region malo. Kao razume me ljudi, ajde da vidim da li će ljudi doći na moj kurs u Banja Luci. Da, doći. Jesu. Sarajevo, da, došli su. Podgorici, tako da sad prvi put idemo u Zagreb i Skoplje ove jeseni. I u suštini nekako sam prosto sada na regionalnom nivou onako jedan edukator koji se bavi ovom temom Facebooka i Instagrama. A evo, baš zanimljiva tema i s obzirom da sam na studentskoj televiziji, nekako bude mi uvijek interesantno kada ljudi mladi prosto žele da saznaju više o tome. Ali apsolutno shvatam nekako da jednostavno prosto nisu u toliko financijskoj mogućnosti da to možda isprate. Tako da sam ja različito neka besplatna predavanja držao i slično, ali sad sam odlučio da 6. novembra držim u Beogradu kurs koji je namenjen baš srednjoškolcima i studentima. Tematika će biti i ceo kurs isti, ali jednostavno cena će biti više od 3 puta manja, znači prosto je bit će prilagođena njima. Ja se zaista nadam da će negdje mladi ljudi želiti. Kako si rekao, koji datum? 6. novembar. Eto, ako je neko zainteresovan, može da ti se javi. Da, mislim, ja ću svakako to da prosto promovišem na neki način i bit će mi drago da mladi ljudi dođu, da to isprate, posebno koji se interesuju za te teme, jer jednostavno ukoliko to učine u tokom studija ili to čak tokom srednje škole, bit će zapravo u prednosti nad ostalim. A ovaj će oblast verovatno samo da raste. Apsolutno, da stagnira ne može. Apsolutno sigurno. Da. Da li su mladi, ti si često gostovao po nekim raznim organizacijama studentskim, da li su skeptični, da li su onako upravo u manjem broju dolazili pa su počeli da se širi taj broj i uvećava, ili od početka negde taj internet svima i društvene mreže kao tema zanimljivi i primamljivo. Prijemčivo im je to i ja zapravo zaista na svim mojim predanjima bio prilično veliki broj ljudi, interesovanje je veliko. Ljudi, meni je interesantna ta tema, uopšte, mislim, svi mi smo korisnici društvenih mreža. Tako da nisam što se toga ima problem, ali na primjer kad su u pitanju kursevi, pre 2 godine kada sam krenuo, prosto imao sam manji broj ljudi, a sada je to prosto interesovanje, rekao bih, mnogo veće. Interesuje me samo malo pre si pomenuo da si upoznao mnoge ljude kroz ovaj posao i da su to vjerovatno bila neka poznanstva koja pamtiš. Da pređemo i na to, interesuje me koga si ti upoznao, a da pamtiš to iskustvo i da ti je omogućilo ti ga baš bavljenje ovim poslom. Ne mora da bude to neka poznata ličnost, može da bude neko ko ti je posao da ti donio poznanstvo zbog kojeg ti je drago i koje pamtiš. Pa ja sad ne mogu da izvojim neko poznanstvo koje sad ili osobu kao koja mi je posebno pada na pamet u ovom trenutku, ali je to saznanje da možete da upoznate skoro svakog koga želite. I razne profile ljudi, jel tako? Dakle, jednostavno sada, u ovom trenutku mog života, da bilo koga vidim, naravno, s ovih prostora, ajde da kažem, ili da se ograničim, bar na Srbiju, ne mislim sada da hoću da upoznam Beyonce, pa ću joj sutra upoznati. To bi bilo lepo. Ali, u tom smislu, mi je zaista ovo pokazalo da nekako, ukoliko se malo potrudite, ovdje nema tih nekih velikih zvezda i tako dalje. Svi su prilično dostupni, posebno
posebno ti ljudi koji su onako influenceri neke društvene mreže, ukoliko se obratite na neki način prijemči, ukoliko nešto interesantno prosto za njim, kod njih izazovete, moćete da odete na kafu vrlo jednostavno sa njima. Tako da... Ne bih izdvojio nekog, ali zaista bilo sjajnih nekih poznanstava i to je upravo ono, znate, kada nekog gledate kao volio bi se družiti s njim ili kao jo, mi je super i tako dalje, onda odete na kafu i stvarno i budu super ili shvatite da su potpuni debatu. I to je dobro, da znate da, na čemu da, se. Da. Jer i to nekada, zapravo su društvene mreže nekada zaista za neke ljude kao platforma da budu nešto humoristične i tako dalje, onda ih upoznate, oni uopšte nisu takvi. Da, to je meni jako čudno u suštini. Bolje kad znaš, tako je. A što se tiče nekih saveta, to ne mora da bude nešto što je iz poslovnog iskustva, neči savet koji pamtiš i koji te negde neki moto i neka parola životna. Postoji tako nešto? Pa ja dosta stranih nekih ljudi pratim koji su prosto onako utjecani u tom smislu, koji se bave nekim coachingom ili prosto motivišućim tim nekim stvarima. Jednostavno, nemam sad neku rečenicu od nekoga koga sam trenutno zapamtio, ali jednostavno to nekako, ono što sam ja shvatio učeći od različitih ljudi, ali prosto iz mog života, jeste da od ideje do realizacije prosto jako je bitna ta akcija. Jednostavno, znači, mnogi ljudi se nekako ušuškavaju jednostavno i imaju neku ideju ili pričaju o nečemu, a nikada ne istupe, naprave prvi korak ka tome. Nekako mi se čini da, bar u mom slučaju, kada god sam prosto napravio prvi korak ka tome, nekako univerzum mi je također pomogao da dođem do toga zapravo. Ali ako samo pričam o tome, prosto to se sve svede na to da ostane ta lepa priča i to je to. Tako da jednostavno ljudi ukoliko imaju ideju i tako dalje, potpuno je okej da imate ideju i da nakon kada stupite taj prvi korak, da shvatite da to možda nije za vas. I to je dragoceno iskustvo. Nekada provedete 3-4 godine razmišljajući nečemu, a niste shvatili uopšte da to možda nije za vas. Znači, to saznanje da nešto nije za vas je dragoceno, ćete možda nešto drugo da radite. Pa i te 3-4 godine nisu bačene ako mi to saznamo i nastavimo dalje, jer život je... Tako da jednostavno, mislim, imate ljude koji se ne osuđuju nešto da prikažu neku ideju i konstantno su opsednuti njome i rade na toj ideji i tako dalje, onda se na tržištu suoče s tim da to uopšte dobro ne prolazi. Ja sam za to da eksperimentišemo, da idemo u akciju, da mnoge stvari koje sam uradio zapravo mi upravo to donelo. Dakle, mogu sam da držim taj kurs u Beogradu par puta i da odustanem, znači dalje. Ali usudio sam se da idem u druge grade, usudio sam se da idem na region, usudio sam se da tokom studija idem u Ameriku. Razne neke stvari prosto sam želeo da radim i to nije samo, znate, onda često ljudi kažu pa da, ako njemu ima bogate roditelje, ja ništa od toga nisam imao, znači nisam iz bogate porodice. Upravo sam htjela to da te pitam. Nisam povlašćen u tom smislu, jednostavno, znači imao sam neki... Da li susrećeš sa tim komentarima često, da? Pa ne toliko, mislim. Ili čuješ od drugih ljudi, on je mogao, njemu je lako, njemu je teren bio dobar. Danje često kod nas, kao on je preko veze, lako je njemu, njegovi su bogati, nešto slično. Ja to ništa ne tolerišem, ni ne prihvatam, zato što apsolutno se slažem s tim da ako se borimo, možda će trebati vremena, ali u osnovom za sve potrebno vreme, taj trud se isplati. I ovo je bila dobra poruka sad, za kraj baš ove teme. Ja sad prelazim na jednu zanimljivu rubriku, a ona se zove Pitam te pitam. I evo naša rubrika, naša korpica sa kratkim pitanjima. Može izvučeš 5 pitanja odmah i da nam odgovaraš na blic pitanje. Jedno po jedno, dobro. Možeš i jedno po jedno. Ja, ovo mi baš zanimljivo. Eto, malo donesemo. Kao ja mogu sve, kao šans. Evo da vidimo kako ide pitanje. Malo šale. Kao dobro. Možda ima tu i nekih ozbiljnih. Omiljena piće. Eto, ovo je boga mi lako. Ja nisam neki alkoholđija, ali... Ne mora da bude ni alkoholno. Dobro, moja na primjer. Dobro, nisam podrazumevala alkohol, ali može tako. Mislim, seđenu pomoraču, treba se da kaži. Pesmu koju naručiš za svoju dušu, jaj, Božanstvena žena. Dobro. Da, ima čak i na internetu nekih mojih... Izvedbi te pesme. Je lepo pevaš? Ne, uopšte ne. Najveći blam... nedavno sam bio u teretani i sad baš zavezano za društvene mreže i šta bih ja drugo pričao. I sada ja vidim neku dečku, ono što trenira kao na nekoj traci, ja kao, i ćao! On ko gleda me neko, pa me nema koja, ja kao, pa znamo se sa Instagrama, on ko...
Moj mene nijem kostiti. Ja kao, pa sam pobegao. Moguće su to te ide, da ti tebi se dešava. To se dešava, dakle, prosto kad imate, sada toliko nam je neki kanal koji dolaze ljudi do nas. I nekada vidite nekog na ulici, sad više ne znate da li ga uživo znaš. Da li je uživo, da li se možda išao u neku školu s njim, pa u neko drugo odeljenje, pa se ne sjećate. Ili Instagram, Facebook, odakle, da li bio nam o predavanju, nešto slično. Znači, jednostavno, ja sada, ja sam i dalje uveren da taj čovjek čak meni lajkao nešto na Instagram, ali ko zna možda. Ili se pravi, možda ljudi vole da se prave da su biti. Pa to mi baš glupo, ono, ja ne pamtim dobro likove baš, pa možda sam i pogriješio. Možda. Šta vam najlakše izmam i osmeh? I upravo različite stvari, prosto ja volim da se smijem. Pojma, nemam nekad kad pogledam neki klip, nešto slično, znači pa mi smiješno, volim to da gledam, tako da mislim da u inostranstvu ima dosta više tih stvari ili prosto neki razgovor sa nekim prijateljem u suštini. Neke svakodnevne male stvari. Da, te neke svakodnevnice u suštini, te neke priče. Mislim, ja volim i kad ja pričam smiješnu priču, pa ja se sam zasmijevam. Znači, kao car sam sebi, mislim, malo smiješno, ali dobro. Bez čega ne izlazite iz kuće, pa... Bez telefona. Bez mobilnog telefona, kada izađem, osjeća se ono kao da, ne znam, kao da sam... Da se zaboravio deo tele. Glava. Mislim, to je nažalost. Ja iskreno, nedavno sam razmišljao, prosto zaboravio sam telefon i jednostavno ja sam razmišljao, dobro Milane, smiri se, kao nije panika, kraj sveta, kao nije kraj sveta, ali prosto vas natjera da razmišljate o tim neke kako su ljudi u prošlosti nalazili uopšte u gradu, mislim, ono kao... To je zanimljivo pomisliti, da. Da kažeš u 12 kod konja i onda čekaš ako ovaj kasni pola sata, kao da. Mislim, ali eto, mobilni telefon je nešto bez čega ne izlazim. A ono, tableti i neki laptopovi, to pa, možeš, bez toga možeš? Mogu, mislim, ono, imam često laptop sa sobom, ali mobilni telefon je tu da zameni sve. Ja ću da dodam još jedno ili pitanje s mog papira, a to je da li si za TV oglašavanje ili internet u današnje vrijeme? Mislim, kako je to pitanje? Ja moram da pitam o pitanje ako ti radiš na internetu, internet je oruđe, ali odgovorit ću sada ozbiljno, prosto naravno da nisam neko ko kao značaj televizije umanjuje, jednostavno to je tradicionalni medij koji je dalje zaista zastupljen kod nas i koji ljudi koriste i prosto koji je efikasan. Ali danas više privuče se. Ali jednostavno, šta se dešava? Ne možemo da poredimo te dve u smislu budžeta. Ogroman novac je potrebno da biste se vi ozbiljnije oglašali na televiziji. Tako da, u tom smislu, moj glas bi sada išao na vezano za internet prosto, vezano za društvene mreže, gde dolazimo ljudima, gde možemo da se obratimo na neke različite načine. Mi na televiziji, kada imamo određenu reklamu koju smo uložili mnogo novca i tako dalje, ona ide pa ide. Ako je trenutno nije interesantna ljudima, vi ste zamislili, imate taj budžet, imate 3 nedelje kada ide reklama i to je to. Na Facebooku mi možemo da kažemo nakon jednog dana ovo što nisu neke reakcije, ajmo prijavimo nešto novo, na primjer. Tako da, ja volim to prilagođavanje, znači ljudima osjećanje odmah pulsa i naravno tu stavku da je mnogo jeftinije oglašavati se na društvenim mrežama, a jednostavno možemo da čak možda nedovoljno iskorišćeno, pa mislim, sada već mnogo više se koristi, ljudi čak su i male firme, prosto shvataju da to neophodno se iskoristi, ali... Ali kad samo se pomisli, to nisam razmišljala nikad o tome koliko je zapravo para potrebno za jednu sekundu televizijskog oglašavanja, a internet je zaista nenormalno. Vi prosto za 50 eura ništa ne možete da uradite na internet, na televiziji, a na internetu, na društvenim mrežama možete da prodate svoj proizvod. Da, to je zanimljivo znati. Ovo sam te već pitala kroz razgovore da još jednom potvrdimo. Znači, internet marketing ne može da zamre u skori budućnosti i generalno društvene mreže neće da dožive neki svoj moment manje popularnosti, samo može da raste, samo možemo da budemo sve više opsednuti internetom, pa, tako? Da, to kad kažeš kao izgleda kao... Znači, jednog dana da sve radimo uz neki uređaj. Ne, ja sam nekako volio tehnologiju. I sada, naravno, sad s druge strane, kao ja neću voljeti svi da se pretvorimo u robote, ali ja bih volio da živimo ono kad imamo svi kao nešto u oku smo, pa kao slikamo, da, ovako trepnem i ono izađe na Facebooku. Mislim, sad, ajde, kao malo preterujem. Ali pojenta je da... Zaista nekako internet je sada već toliko implementirao u naše živote da jednostavno to neće nestati. Internet neće nestati, znači samo će biti još više u našim životima. Ja govorim naravno o dalekoj budućnosti, naravno ne pričamo sad o ovom kada su društvene mreže u pitanju, može da se desi da neka društvena mreža prosto se pojavi nova i da popularnost ovim padne. Da li se radi studije na ove teme? Pa radi se, dakle, ali jednostavno sada je, na primjer, ako govorimo sad o Facebooku, Facebook je toliko implementirao u naše živote da će mnogo teško da se desi jednostavno to postane
mnogo manje popularno naredne godine. Dakle, možda za 10 godina, ko zna. Mi nismo mogli da zamislimo Facebook pre 15 godina. Pa, da. Sada ne možemo možda da zamislimo nešto što će postojati za 15 godina, ali jednostavno prosto samo će mijenjati to svoje oblike, ali sve to što sada trenutno radimo prosto će se još više razvijati, ja mislim. Malo ćemo sad pred krajem emisije da pričamo o tebi i nekim tvojim stvarima koje ti voliš da radiš privatno. S obzirom da ti je posao apsolutno vezan u vezi sa internetom i tim nekim provođenjem vremena na njemu, da li si privatno stalno online ili od kad si privatno odmaraš mozak od svega toga? Pa ja sad tu imam mali problem, ali prosto ja sam jako društvena osoba. Dakle, prosto sem toga što je moj posao na internetu, sem što je meni su zanimljive društvene mreže internet, ja volim uživo da pričam sa ljudima. I u smislu te komunikacije mnogi ljudi se ograniče, znate, ono, sate provode na WhatsAppu, Viberu ili pričajući mobilnim telefonom. Ja sam neko ko tu naravno komunicira, ali jednostavno volim i taj kontakt oči u oči i prosto ja ne zanemarujem tu offline stranu, da tako kažem. Tako da često sam sa ljudima u tom privatnom životu i jednostavno to ne može niko da mi zameni i ne može da mi zameni tek tako da komuniciram, da prokomentarišem samo nečiju fotografiju, jer jednostavno to je prosto određeni nivo, drugi nivo je prosto da vi delite u razgovoru neke različite teme sa osobom, da li ležite na nekom krevetu, da li ste na travi, plivate u moru ili prosto sedite u nekom kafiću. Tako da, to je meni nezamenjivo i volio bih prosto da, naravno, i drugi ljudi nekako ne pretvore svoj život previše u onlajnu. Ja jesam malo opterećen tehnologijom, mobilnim telefonima, često sam na mobilnom zbog klijenata, zbog sebe privatno, ali volim i te trenutke kad onako sam ono što odmaram mozak i od toga. Sve ugasiš i ostaneš sam sa svojim mislima. I to nam je nekad potrebno. Da. A što radiš samo za sebe? Rekao si da voliš druženja. Osim toga, šta ti još privatno ispunjava i kako provodiš svoje slobodno vreme? Pa, mislim, iskreno sada ga trenutno jako malo imam, onako, i trenutno se borim sa tim da napravim balans upravo vezan za posao i te neke obaveze koje sebi namećemo. I s druge strane, sa tim privatnim životom i sa nekim dragim ljudima sa kojima bih želao da provedem vreme. Ja volim nekada da ne radim apsolutno ništa. Zato da ležem i tako razmišljam o nečemu. Mm-hmm. To mi kao ono, mislim, možda čudno sada zvuči, ali jednostavno, niti mi je TV upolje, niti ništa. Znači, mogu da ležim i to mi bude nije okay. Čudno. Da, da. To tako svi da, prosto, volim. Znači, ono, ja bih sad, s druge strane, naravno, da nekad pročitate knjigu ili nešto slično, ali jednostavno, ja bih mogao tako da sednem na neku klupu i da gledam onako obavno. Mali smo previše okruženi ljudima i stalno smo u nekoj guži, pa nam nekad treba da ostanemo sami sa sobom i sa svojim mislima. Mislim, barem meni to prija, ja sad ne znam, prosto, ta nekad, iako sam konstantno okružen ljudima i konstantno zato sa nekim sadržajima, volim određeni deo taj samoći ili da odgledam neku seriju ili nešto slično u tom smislu ili samo da gledam onako pučinu ili šta god u tom smislu što me nešto zanima. Kad smo kod toga, inače uobičaj u ovoj emisiji da preporučiš ili knjigu ili film ili predstavu, nešto ti skoro gledao, seriju, šta voliš da radiš, a to slobodno vreme i što bi preporučio našim studentima da urade, da pročitaju, da pogledaju? Da, ja u poslednje vreme jako slabo gledam TV, dakle, ali u jednom trenutku sam postao opsednut sa serijom Suits, odela u prevodu, koja se bavi nešto advokaturom i tako dalje. Jednostavno, toliko mi je ta serija bila interesantna da sam u jednom trenutku, kad se pitala to za slobodno vreme, ovog leta pronašao 3 dana posle 100 godina, gde sam po ceo dan gledao serije, nisam izašao ni jednom iz stana, naručivao sam hranu koja je sticala samo i odlo sam ono sve što se toga. To mi je bilo zanimljivo. Znači, to preporučujemo. Pa eto, na primjer, ono, zanimljiva je jako serija, meni barem. A što se tiče ovih nekih drugih sadržaja, prosto sad kako tematiku nešto voliš da čitaš, šta ti privlači? Pa ja volim te motivacije neke, znači ajde popularne sad da ne kažem, da, rekao bih da je tako. Iako neko to smatra kao zamajavanje ili nešto slično, ja nekako sam dosta naučio iz toga, u poslednjih nekoliko godina sam se bavio tim malo više sadržajima vezanim za prosto pozitivno razmišljanje za te neke stvari. Iako s jedne strane mislim da nekada ljudi mogu da odu u krajnost sa tim previše sadržajima, ali meni je to pomoglo da onako imam neki kvalitetniji život, da tako kažem. Volim se na vreme da odem na neka predavanja. Naprimjer, Siniša Ubović je jedna ličnost koja je meni onako jako prija u tom smislu i njegove misli i njegova neka razmišljanja su mi jako prijatna i mene on naučio dosta stvari. Ima nekih različitih mladih ljudi. Juče sam sedeo sa mladićem koji se zove Ivan Kosogor i koji onako
Fenomenalno, znači u svakom pogledu, napisao je dve knjige, već ima 22 godine samo, ali jednostavno od njega može mnogo da se nauči. I ja jako volim tako da istražujem uopšte mlade ljude, energiju mladih ljudi i da onako i posmatram njihov neki napredak u tom smislu. Nisam neko ko samo uči od starih, mislim da dosta mlađih može se nauči, iako se ja osjećam jako mlada. Ali uvek ima mlađih, da, da neka nova energija da, treba pa, da se oslušne. Za sam kraj emisije puštamo pesmu po izboru sagovornika. Mog gosta. Ja, koju večeras ti pesmu biraš? Na ovo me nisi pripremila. Nisam, nikada je pripremam, pa evo, ni te. Ja, da, sad će moj prijatelj reći kao, ma sram, to je bilo, treba si nešto drugo. Evo, prvo mi pada na pamet nešto od Coldplaya, na primjer. Može. Evo, možda, na primjer, Coldplay i Beyoncé. Može. To je nešto što puštam na početku, onako prema u kursu, dok se ljudi... Jel tako? Pa onda je baš specifično za tebe. Da, može, da, odlično. I za ovu pesmu koju sad slušamo, ćemo da još neke onako životne filozofije, koje su možda opšta mesta, ali moram da pitam svoje goste kako oni doživljavaju sebe i gde vide sebe. I ova emisija se zove Gde počinje krug. Mene interesuje koji je tvoj najsigurniji krug u kome se osjećaš onako kako ti zapravo vidiš sebe i gde si najsigurniji. Ko je to? Pa meni prvo što pada na pamet, sad različiti ti neki krugovi mogu biti u suštini. Ali nekako moj krug sigurnosti je uvek bila nekako porodica. I ja imam tu sreću da sam živeo u jednoj stabilnoj porodici i zaista tek sam u posljednjih par godina shvatio koliko je to zapravo značajno i koliko različitih porodica imaju koje nisu toliko dali ljudima neku osnovu. Tako da tu neku sigurnost i uvek neki savjet mogu da dobijem od moje porodice i taj krug je nekako nešto najbliski. Onda ide sljedeći krug mojih prijatelji, pa sljedeći krug gdje se prijatno osjećam jesu upravo te tematika kojom se bavim i tako dalje. Gdje se vidiš od nekih 10 godina? Ajde da ne idemo ni u daleku prošlost. Koji ti je cilj ovako životni kad kažeš, ako to nije neka tajna? Šta je to neki budući plan? Pa moj cilj je da budem srećan. Znači, to je prosto jako jednostavan odgovor zapravo. I mislim da to bi trebalo ali da mnogo bitan. Cilj jeste. Dakle, zato što god da ću se baviti, ja prosto nisam mogu da zamislim da ću se baviti ovim pre 10 godina. Ja ne znam šta ću smisliti. Siguran sam da ću nešto smisliti, dakle, čime ću se baviti. Ali samo mi je bitno da nekako se dobro osjećam da to radim i da budem srećan dok to radim. I za 10 godina da ne budem neka ogorčena osoba koja nešto kao žali što nešto nije uradila, nego jednostavno da onako sam i dalje okružen ljudima, da imam neku svoju svoje neke odašiljače energije i tako dalje, prosto eto, to ja nigde se vidim, ne bih mogao da to kažem, kao radim to i slično. Znači ipak si spontan čovjek, koliko se kroz ove razgovore da primetim. Ja ti želim sve to i sigurna sam da će tvoj posao, odnosno ova sfera se razvija, tako da za 10 godina nećeš morati da tražiš nešto novo, nego ćeš možda upošljavaš druge ljude da rade sa to. Ili ću izmisliti neko novo izmenimanje. Ili izmisli, da. Rizikuj opet. Kad je to već to u tvom fazonu. I za sam kraj, sad malo vrtim ovaj pitanje na drugu stranu. Rekao si, volio bi da budeš srećan. Ja te pitam šta je sreća? Da li je to sve nekako jedno sa drugim ide? Da li je sreća sve ovo što si naveo? Šta je za tebe sreća? Pa, evo, sad su me nedavno pitali šta je uspeh. Ja sam onda rekao da je uspeh da budete srećeni. A sreća je prosto da se osjećate zadovoljno sa onim što jeste, sa onim što radite, sa onim čime ste okruženi. Prosto da kad se probudite onako da vam nije mrsko da ustanete upravo to i da vam se ne plače što morate ići na posao, nego prosto onako da se sa različitim nekim životnim izazovima suočavate na neki pozitivan način i da to prosto teče nekako spontano, a opet uz neki spokoj, da tako kažem. Uz neki siguran krug ljudi, ali tako? Jeste, jer bez bliskih ljudi ništa ne možemo. Baš tako, mislim, možda neko može da bude srećan da, dok je sam, samoće, ali ja prosto volim da sam okružen ljudima i to mi je jako bitno i nekako kad govorimo o tom krugu, zapravo jesu ti ljudi koji poznajete i prijatelji vaši i poznanici zapravo jako važan deo života koji čine taj krug savršenim. Ja ti želim savršeni krug i puno sreće u životu i u poslu. Hvala što si bio moj gost. Bilo mi zadovoljstvo zaista. Pozdrav za sve. Ovo je bila emisija Gde počinje krug. Vidimo se za tačno nedelju dana. Hvala vam pažnju. When you're in pain, when you think you had enough.
Don't ever give up.